Dosta se govorilo o početku školske godine, malo je drugačije u odnosu na prethodne i s tim u vezi pred početak su održani i brojni sastanci i aktive direktora i osnovnih i srednjih škola kada govorimo o Palanačkoj opštini i sa nadležnim institucijama koje su važne za bezbednost dece, a tom sastanku prisustvovao i predsednik opštine. Govorili smo o tome koliko ste nas pratili, ali sad malo više o novoj školskoj godini, šta očekuje decu, kakva je situacija u Palanačkoj opštini. Ovog jutra razgovaram sa Milošem Marinkovićem, direktorom osnovne škole Milije Rakić u Cerevcu i predsednikom aktiva direktora osnovnih i srednjih škola. Miloše, dobro jutro, dobrodošao i nekako evo sad mogu zvanično kažem srećan vam početak ove školske godine. Nadam se da će biti dobra školska godina. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na lepim željama. Isto to ja želim svojim kolegama, a i učenicima koji su evo u petak zvanično započeli ovu novu školsku godinu i nadam se novu uspešnu školsku godinu. Evo sada malo da kažemo, kao što sam rekla, malo je drugačija u odnosu na prethodne godine, upravo zbog ovih nemilih događaja koji su se dogodili u maju mesecu u školi u Beogradu, pa eto, prve dve sedmice u školi su drugačije u odnosu na septembar prošle godine. Mi smo ove godine dobili, da kažem, konkretnije smernice za početak školske godine. Načelno, to nije suštinski različito od onoga što se već uvek radilo, ali je propisano kako se sad to radi. Ono što je možda, kako kažem, za ovu godinu je akcenat najviše stavljen na početku, na bezbednost kako škola, tako i okruženja školskog. Imali smo više sastanaka sa svojim pretpostavljenima, ali i sa predstavnicima ministarstva unutrašnjih poslova, koji takođe imaju svoj neki plan rada. U opštini, ono što mogu da kažem sa svih ovih zajedničkih sastanaka nakon analize nekog stanja, je da bez obzira na temu koje prati nas već 6 meseci, Palanka je realno veoma bezbedno mesto za život, a bezbedno mesto i za đake. Veoma mali broj incidenata za koje je zaista potrebno angažovanje više institucija se događa u školama. Ja mislim da je to red veličina nekoliko za celu školsku godinu, osim nekih dečjih, hajde da kažem, prestupa koji stvarno nisu opasni, ni po zdravlje, ni po život, ni po emocije, nego su jednostavno dečja igra, da kažem, koja bude nekad protumačena drugačije. Tako da mi je s te strane drago da ovde živim i radim i da mi deca i da naša deca ovde idu u školu. Smatram da je Palanka bezbedno okruženje. Što se tiče škola i načina rada u prve dve sedmice, ove godine je, da kažem, malo odložen početak ozbiljnog rada za jednu nedelju, gdje će prva nedelja biti posvećena tom nekom uključivanju učenika, prvenstveno mislim na učenike prvog razreda, prvih razreda, kako u osnovnim, tako i u srednjim školama, petog razreda, na njihovu adaptaciju, na praćenje adaptacije, na njihovu socijalizaciju, na te neke dobar prvi utisak u školi. Mi ćemo se svi truditi da škola bude mesto na koje deca rado idu, to smo radili i ranije. Sada ćemo ispratiti, zapravo malo više pažnje ćemo posvetiti tome da eventualno neke probleme sa uključivanjem blagovremeno primetimo. Ajde da to ne traje dugačko, nego da odmah to primetimo. I to je ta prva nedelja gde će biti organizovani i časovi slobodnih aktivnosti i tematski dani gde će kroz različite predmete biti potencirana ta tema solidarnosti, ljudskosti, druženja, deljenja, svega onoga što bi đaci trebali da budu. Mi moramo da se osvrnemo na jedan, kako da kažem, i duži period kada smo mnogo vodili računa o tome da pravimo socijalne distance. Sada te distance treba da nestanu. Prosto se desio jedan period koji je dugačak,
gde su se neke stvari možda izgubile, možda i način ponašanja, možda djeci ne znaju kako treba, jer smo im stalno govorili i bili su primorani da budu ili sami ili kod kuće ili odvojeni od drugara, gde su se izgubili neki odnosi i sada bi trebalo da poradimo na tome malo intenzivnije, ali da kažem u okviru onoga što je škola, što su nastavnici u školi uvek i radili, samo sada malo, eto, sa više pažnje u prvoj nedelji. Druga nedelja je nedelja kada se vrši inicijalna procena znanja i to bi trebalo da bude nešto o čemu možda ima smisla da pričamo. Zapravo to se negde zove inicijalno testiranje, negde se zove inicijalna procena, a služi isključivo nastavnicima i školi i pedagoškoj službi da što bolje planiraju rad u narednoj školskoj godini. Ne ocenjuju se učenici, ne treba da imaju od toga ama nikakav strah ili nelagodnost, treba da se da se možda prisete nečega što su ranije učili ili da u školi pričaju o tome koliko su već upućeni u programe koje će učiti. Dakle, se pripreme za školsku godinu na neki način. Pripreme se nastavnici jer zapravo škola. Zato što škola mora da zna sa čime može da se sretne u organizaciji rada. Zapravo, da li deca imaju više ili manje predznanja o određenim oblastima. Na taj način se tako svi planiraju časovi. I to samo tome služi i nema neku svrhu za ocenjivanje, zastrašivanje ili šta god i nema potrebe da deca imaju bilo kakvu nelagodnost zbog toga. To će se događati. A deca zapravo ne trudi, imaju strah od škole, treba da se uči. Mislim da i nemaju. Mislim da možda su nam teme takve da stalno imamo neki utisak kako se u školi događa nešto što decu plaši. Ali ja radim u školi i zaista smatram da deca baš nikakav strah nemaju. Čak imaju sada vrlo jedno pozitivno mišljenje, mislim da stiču prijatelji u školi, da je to jedino mesto gde su onako, gde se osjećaju kao svoj na svome. To su svakako dobre stvari i onda nakon te dve nedelje kreće ono normalno redovan nastavni plan i program kako je predviđen ovom školskom godinom. Ono što je zapravo i iz ministarstva saopšteno da će biti i raspusta i onako kako je predviđeno školskim kalendarom, to postoji i na sajtu škola, pretpostavljam, i na sajtu. Tako je, školski kalendar izašao još negde možda i u julu, ja sad ne znam kada tačno. Tako su sve škole već pripremile godišnji plan rada škole, osim eto možda uvršćivanja nekih delova ovih novih smernica, gde se, eto kažem, pokušava država da radi na tome da tu neku solidarnost i međuljudske odnose malo više razvijamo. I to je ono što se razlikuje, da kažem, od generalno školskog kalendara koji je, što se fonda časova tiče, identičan. Prave se neke pauze malo češće, bit će u novembru jedna pauza nekoliko dana. Toga nije bilo u prošlom kalendaru, ali realno sve ostalo isto kao i prošle školske godine. Evo, ja sam pomenula da ste nedavno imali sastanak sa nadležnim institucijama koje su važne za bezbednost i uvek govorite i rekli ste da je Smederevska Palanka bezbedan grad, bezbedne su škole, ali ono čini mi se na čemu treba raditi ta saradnja između svih vas, roditelja, dece, institucija, da ne bi došlo do onih situacija. Mi smo imali škole i ako govorimo o bezbednosti, onda se tu uvek uključuje policija kao prva institucija sa kojom imamo saradnju. I mi godinama imamo izvanrednu saradnju u Palanci. Čak mislim da su i predstavnici policije koji su bili sa nama na sastanku istakli da imaju jako dobru saradnju sa školama uopšte, kako sa roditeljima, tako i sa predstavnicima škola u Palanci. Palanka kao bezbedno mesto, mi kažemo načelno bezbedno, ali to ne znači da je mesto bez incidenata i zaista je neophodno da među sobom sarađujemo. Policija nije jedina služba, jer se u nekim situacijama se angažuje i Centar za socijalni rad, nekad je to policija, nekad su to zdravstvene institucije. Ja smatram da mi treba intenzivno da radimo na prevenciji svega što bi moglo da se desi, a da nije poželjno, jer zaista je prevencija lek. Sve ostalo su posledice koje posle je teško vratiti.
Tako da će ove godine i policija imati preventivni rad, imaju program, dolazi će u škole, imaju tačan plan šta s kojim razredom će biti teme. I to je ono što je dobro, to je ono što smo radili godinama unazad. Ja mislim da to ima rezultata i da je to dobro. Ono što je još važno, sada će predstavnici policije biti, svaka škola će imati policajca i oni će se baviti kako prisustvom u školi, tako i u školskom okruženju. Jer načelno, mi imamo jedan izolovani incident koji je strašan, ali sve ostalo je u stvari uvek u nekom okruženju škole, ne u samoj školi. Sve ono što se, dakle, što je opasno po decu. Pratit će se sve zapravo što je vezano za školu. Tako je, tako da ćemo sad imati baš onako svakodnevnu komunikaciju sa predstavnicima policije i do sada smo, no, kako da kažem, jedni drugim izlazili u susret u svakom smislu, pa se nadam da će tako biti i dalje. Moram da vas pitam kako je prošao prvi dan škole za prvake. U svim školama, osnovnim školama su bili svečani prijemi. Da li je to bilo 31. prvi, ali dakle, šta kažu vaše kolege, direktori? Svaka škola, pa mislim svako, ili je bilo 31. Ili 1. Pa polazak u školu je jedan svojevrstan praznik, kako za decu, tako i za njihove roditelje, posebno kada je prvi prvak, prvo dete koje polazi u školu, to je onako jedan specijalan dan. I mislim da su se ove godine, da smo se svi potrudili da u svim školama prvaci budu lepo dočekani, da se tu lepo osjećaju, da im to bude prijatno i da jedva čekaju da prođe ovaj vikend koji ih je posle prvog dana malo udaljio od škole. Svuda se pripreme neki i program i poklone. Ove godine Bambi, ja mislim se tako zove i čitava ta firma prvacima, ja mislim na teritoriji cele Srbije donirao jedan mali paketić slatki. Tako da je to deci bilo, ako ništa, onda bar slatko i lepo u školi. Ali mislim da su se, onako, vreme je bilo da pođemo u školu, deca su jedva čekali, mislim da su sa radošću prihvatili ove nove obaveze. Očekuju ih mnogo šta, ne samo njih, nego i sve učenike i od drugog do osmog, ali i srednjoškolce. Tu je taj period i adaptacije i novih profesora, nastavnika u osnovnim, profesora u srednjim školama. Od ove godine imamo i taj besplatan prevoz za učenike. Dakle, mislim, to je dobra stvar. Da, to je krenulo negde krajem prošle godine i da, jeste dobro, s obzirom da verovatno, sada kad govorimo o srednjim školama, ja zaista ne znam tačne brojke, ali mislim da je negde polovina, recimo, učenika putnika i da je to predstavljalo jedan veliki udar na budžet roditelja koji imaju srednjoškolce, posebno ako ih je dvoje, troje i žive u udaljenim selima. Ovo je jedna, kako kažem, jako dobra stvar. Sada to ima uticaja možda i na demografiju i na raspored stanovništva, jer svi učenici srednjih škola sada sa teritorije opštine Palanka, koji idu u škole na teritoriji opštine Palanka, će imati besplatan prevoz, što zaista mnogo znači u ovim ovakvim okolnostima. E sad, pred početak ove nove školske godine, sastanak možda i bolna tema za prosvetare, moram da vas pitam, tehnološki viškovi, ima li ih? Da, ima, ali ove godine ja mislim da je u Palanci pitanje tehnoloških viškova, da kažem, dobro rešeno. Zapravo smatram da imam informaciju da svi nastavnici koji su po bilo kom osnovu ostali bez dela norme u opštini Palanka i u našim školama je stvoreno neko rešenje i uslovi da niko ne ostane, ajde da kažem, bez dela norme u ovoj godini. Možda će se negde desiti neki mali procenat, trudit ćemo se da to ove godine bude, da kažem, najmanje bolno za bilo kog zaposlenog u osnovnim ili srednjim školama u Palanci. Pretpostavljam da su stručni predmeti pokriveni stručnim kadrom. Da li nešto nedostaje? Ne znam, uvek je bio problem sa matematičarima, fizičarima. Da li je taj problem? To i dalje stoji. Matematika i fizika jesu ono, nedostatak. Nešto manje se upisuje. To je problem. Čini mi se da je bio jedan student samo u... Poenta priče je da neko ko upiše matematiku, kad završi fakultet, postaje diplomirani matematičar. Ili informatič. Ali ne informatičar. E tu, u tome, e tu je jeste, problem. U tome jeste ključ. Što je to veoma sličan fakultet. Predmeti su 90% isti.
neko ko završi informatiku ima široku lepezu poslova koje može da radi, a neko ko završi matematiku može da predaje u školi i ne može da radi nešto drugo. I onda se studenti najčešće odlučuju ili upišu prirodno-matematički fakultet, ali onda biraju neke od tih, da li se zovu moduli, smerovi ili kako god, koji su ipak informacijone tehnologije, a ne ostanu na matematici, jer im to jednostavno sa istim školovanjem, istim predmetima daje vrlo male mogućnosti kasnije u životu. I onda, evo, dolazimo dotle da više nema, da nema matematičara, fizičara, da je to jednostavno deficit što se tiče prosvete u cijeloj našoj državi, zbog toga verovatno. Dobro, ono što smo pričali smo što se prvaka tiče i ono što ste mi rekli da je neznatno veći broj učenika prvog razreda u našoj opštini i da će naredne godine biti opet malo više, i to su svakako dobre vesti da ćemo imati više dece, a i u našoj opštini daju se i dobri signali kada su u pitanju i roditelji sa decom i jednostavno daje se velika podrška za decu. Pa evo ovako, mi smo u okviru tih sastanaka za pripremu školske godine između ostalog i analizirali broj sadašnjih prvaka odnosno na prošlu godinu i one za sledeću godinu. To su informacije koje imaju iz predškolske ustanove ili... Vrlo brzo ćemo saznati, očekujemo direktorku, da. Tako da je taj broj ima blagi trend rasta. Dugo godine je bio pad. Sada imamo blagu tendenciju rasta, to nas u školama svakako raduje, ali ja verujem da to raduje svakog stanovnika ove opštine. Mislim da je to Srbije uopšte, da se malo povećava broj dece. Da li su neke od tih mera koje preduzima vlada, opština, donele taj neki boljitak, ili je to jednostavno neki ciklus koji se događa, ali eto, smatram da je to jedna od baš lepih vesti, da nas ima sve više. Ja se nadam da će ova školska godina proteći kako treba, da neće biti, da se nikada više ona ne ponovi što se dogodilo. Sad ću malo sa vama da popričam kao sa direktorom škole Milija Rakić u Cerovcu, kako je bilo 1. septembra, šta vas očekuje. Vi ste direktor škole i predsednik ste aktiva i verujem da vas kolege zovu zbog kontakata, da je velika obaveza i kao što sam rekli, ponedeljak jutro je jako težak dan, ali nekako moramo da pričamo i u školi. Dobro, mi smo na vreme se pripremili, da kažem, za početak školske godine, znali smo tačno šta nas očekuje. Da, bio je još uvek traje taj neki, da kažem, prelazni rok gde se, eto, nastavnici koji su možda negde izgubili deo norme, pronalaze mesto gde će, kako će sada početi ova školska godina. U svim školama je slično. Da li je to škola sa manjim ili većim brojem đaka, ali početak je uvek sličan. Što se tiče prvaka, petaka, to je ono što je svečano, to je ono što je lepo, to je ono što nam, kako da kažem, čini taj 1. septembar. Ali što se tiče nekih obaveza, da, svima je to prva nedelja, pravljenje rasporeda, uklapanje svih aktivnosti koje imamo u školi, i svi smo onako užurbani, ali kako da se jednom pozitivna klima, početak je školske godine, tako da ne verujem da se nešto razlikuje uopšte stanje kod nas u školi nego bilo koje drugoj. Mislim da je to bilo onako, počinje da liči na one 1. septembra ranije. Koliko imate prvaka u matičnoj i u izdvojenim odeljenjima? Pa ove godine kod nas je bio onaj trend sa padom, imam jako malo dece. Sledeće godine će biti dobro, da ne pričamo onda o brojkama, ali je selo je verovatno i ogledalo opšteg stanja u smislu brojnosti ljudi, tako da su te varijacije kod nas samo mnogo vidljivije. Tamo gde inače ima 15 đaka, kad dođe 5, onda je to strašno malo, ali je to procentualno slično svuda. Sledeća godina će biti zaista bolja, pa se nadam da će tako nastaviti.